nemate adekvatne trening partnere ovde u gradu, nemate adekvatne sparing partnere, adekvatne uslove, generalno mi nemamo ovde ni kavez, nemamo adekvatnu teretanu za to, nemamo sredstava, naravno, pored svega toga, jer, eto, sve to, ceo taj kamp košta. Bukvalno, to je par hiljada eura na mesečnom nivou. Znači ja, što se mene lično tiče, 2.500 eura na mesečnom nivou odvajam za ishranu, za treninge, za gore sve moguće troškove koje pokrivam, suplementacije, oporavka, masaže, znači sve to košta, a to ni malo nije lako jer gore sam u gradu gde ne radim, znači nemam posao, nemam adekvatne uslove za to i onda jako je teško izboriti se protiv svih tih nedaća, ali naravno sve me to čini jačim samo i daje mi jedan motiv više da uspem.